da budemo na tom značajnom delu, pa i srpske zemlje, tako u delu manastira Hilandara i drugih pravoslavnih manastira. Hvala ti, Nenad, dobrodošao u Maticu iseljenika. Hvala vam što ste tu. Ti ćeš predstaviti svoje goste večeras, izdavača, profesora i eto, promocija može da počne uživati. Hvala gospodine Jašić na ovim lepim rečima, na ovom dobrom uvodu. Ja bih za početak dao reč, da tako kažem, mom izdavaču Miroslavu Damjanoviću, jednom od retkih, u stvari, jednom jedinom čoveku koji je verovao u ovu knjigu i koji mi je pomogao da zajedno sa njim zajedničkim snagama nekako izgledamo celu priču do kraja. Pa za početak bih njega zamolio da kaže par reči o onome što je naumio da kaže. Dobro večer, braći i sestri. Večeras govorimo o jednoj knjizi koja je po meni, a ko bude i pročitao, po mnogo čemu naučio. Knjiga jedno nosi naslov Pješke kroz Svetu Goru od autora Nenada Amića, koji je s moje lijeve strane. Na čudan način sam došao do Nenada i Nenada do mene. Sam Gospod Bog je to uredio. Jednog dana, sasvim iznenada, Nenad dolazi u moje kancelarije i kaže: ja bih da mi objavite ovu knjigu, ovaj moj rukopis. Ja im daj, pogledam rukopis pa ćemo da vidim. I letimično pogledam naslov, vidim govori se o Svetoj Gori i odmah pomislim sebi, evo još jednog novog komponovnog vjernika koji ni manje ni više, no hoće da piše o Svetoj Gori. Normalno, uđudno sam ga zamolio da mi ostavi dan, dva rukopis da pogledam, o čemu se radi. Kad sam pri čitanju prvih stranica odmah sam vidio da se radi o vrstnom rukopisu. I dogovorimo se da objavimo knjigu, a knjiga je više svojna. Ako pogledamo i počnemo da čitamo knjigu, knjiga je jedan svojevrsni bedeker, turistička knjiga koja opisuje jednu regiju u Grčkoj. Međutim, to je Nenad na svojevrstan način opisao. On je opisao Svetu Goru i 20 manastira koji postoje na Svetoj Gori. O svakom manastiru je napisao i svoj istorijat, značaj, kako i na koji način je nastao, ko je titor, uspone i padove tih manastira. I kao svaki dobar Srbi,
istakao je značaj srpskih velemoža i careva i kraljeva za svaki pojedini manastir. Isto to je uradio i sa skitovima. 14 skitova postoji na Svetoj Gori. On je taj istorijat istakao je znamenitost svakog pojedinog manastira i ukazao je svima nama koji žele da idu na Svetu Goru, ukazao kako i na koji način se pripremiti za odlazak na Svetu Goru i onako na lijep način ukazao kako se ponašati na Svetoj Gori. Ujedno je ukazao svima, i čitaocu i nama koji odlaze, da je Sveta Gora izvor naše kulture, naše vjere i naše duhovnosti. To može da osjeti samo onaj koji je otišao i koji je kročio na Svetu Goru. Taj mir, spokoj koji mi, ko ode i doživi, uvijek će ga proganjati čitavog života i uvijek će ga proganjati želja da se ponovo vrati na Svetu Goru i da obiđe one manastire koje nije u datom momentu mogao obići. Pored toga, Nenad je uspio da zabilježi legende, ali tako na lijep način, a sad ja ne mogu da kažem legende, to se vjerojatno i dešavalo, na lijep način opisao te događaje, ta čuda koja se dešava na Svetoj Gori, da ko pomnije čita, može da zamisli i da gleda film čitajući knjigu. Osim toga, on je uspio da obiđe Karulju, to je pustinja, tako se kaže, to je gore jedan krš, gdje isposnici i monasi godinama samuju i prepušteni su Bogu. Hvala Nenadu što mi je pomogao da odem na Karuljsku pustinju i da ja to doživim. To se ne može ni riječima, ni novcem platiti. Kad se vidi i obiđu ti ljudi s kojim imaš čast da porazgovaraš. To je Nenad uspio i u knjizi da opiše, taj susret sa pojedinim monasima. To samo može jedan darovit i odan čovjek vjeri i svom narodu, a to je Nenad. Da ne bi ja mnogo vas gnjavio mojom pričom, ja bi Nenadu prepustio koji je i doživio i napisao knjigu. Hvala Nenadu na kazanom povjerenju meni i mojoj izdavačkoj kući da objavimo ovu značajnu knjigu. Po meni, ja mislim da kasnije vremenu se dokazuje da je to i lijepa i značajna knjiga za Srbe i za srpski narod. Hvala. Hvala Miroslavu. Sada je po slavnom programu kako smo zamislili trebalo da govori dr. Starofor, dr. Radomir Raša Popović sa Bogoslovskog fakulteta, koji je inače pisao predgovor za ovu knjigu, međutim, on je nažalost bio sprečen da dođe, pošto je četvrtak baš haotičan dan na fakultetu i sad se bliži kraj godine i sednice veća, tako da se izvinjavam svima vama što ipak nije mogao da prisustvuje. Inače, obično promocijama govori Miroslav, pa otac Raša, pa moj profesor Dragan Marković, pa na kraju ja. Sad, pre nego što ja krenem da pričam nešto o knjizi, zamolio bih profesora Dragana Markovića, ako može da pročita 2 stranice iz ove knjige koje će vam biti interesantne. Dobro, u ovakvim prilikama obično se biraju glumci ili glasnogovornici, oni koji lepo govore. Ja nisam ni glumac, ni imam nešto našto lep glas. Ali jesam, Nenad je otkrio, ja sam Nenadov profesor sa fakulteta. Tamo je uz mene završio fakultet za fizičku hemiju, čisto egzaktnu nauku, nema veze sa ovim o čemu danas pričamo, ili ima veze s koje strane gledate. Pa je onda posle toga uradio i magistraturu kod mene i tako dalje, tako da je Nenad iz tih naših studentskih dana, mojih i njegovih,
naučio da mu ja čitam slovo i zato on mene sad zove da ja čitam. Eto tako, Nenade, a ja sam eto prihvatio zato što se i meni jako sviđa ova knjiga, kao što se meni celu više puta neke delove podelio prijateljima ako me god sam mogao i svi su mi posle se zahvaljivali na to. Evo sad, iz razloga koji sam naveo, a ne iz, kažem, nekih ovako medijskih, ja ću da pročitam ne mnogo, jednu i po stranu. Upravo da imamo susretu sa jednim monahom u toj kamenoj pustinji Karulji. Kaže, običaj na Karulji je da kad kucate na vrata nečije kelije, obavezno izgovorite molitvu molitvama svetih otaca, naših Gospoda Isusa Hrista, pomiluj nas. Na Karulji su jako velika iskušenja i kada stanovnik kelije čuje ovu molitvu, otvorit će vam vrata. Naime, đavo zbog svoje gordosti ne može da izgovori ono pomiluj nas. Tako da, kad izgovorite molitvu iz postnike, je siguran da mu demon ne kuca na vrata. Ja ovo nisam znao, pa sam pokucao i rekao Hristos Voskrese, pošto je bio Vaskrs. Otvorio mi je otac Jovan, Rus, krupan monah, prodornih plavih očiju. Tada nisam znao da predamnom stoji bivši reprezentativac Rusije u boksu. Iako je prevalio 50, deluje mi da je u dobroj formi. Možda svoje bokserske veštine koristi u borbi sa demonima. Pričao je mobilnim telefonom, ali je prekinuo razgovor čim je otvorio kapiju. Pustio me unutra i pažljivo smotrio. Jesi li hrišćanin? Pravoslavac, upitao me. Jesam, Srbin sam. Odgovor ih ponosno. Pa gde ti je brojanica, krstić? Upita me otac Jovan. Ja sam planinar, pa se bojim da pri penjanju negde ne zakačim brojanicu, pokidam je, zato je i ne nosim. Odgovorio sam pomalo zatečen. Jovan me posmatra sa smirenjem i poziva unutra u keliju. Kelija je zapravo manja pećina, neka okapina u kojoj je jedan deo sklepan od asaka, dok je u produžetku ozidana pećina. Ispred kelije je dvorište sa drvetom čija krošnja pravi veliku hladovinu, prirodnu zaštitu od sunca. U keliji sam pored mnogih drugih ugledao i lobanje oca Nikona i oca Inokentija. Ulazimo u crkvicu, posvećenu Svetom Đorđu. Hajde da prvo otpevamo nešto, reče Jovan i zapeva Hristos Voskrese iz mrtvih i tako dalje. Vaskrsi u svim manastirama na liturgijama pevaju ovaj tropar, svi moji s kojima sam došao na Svetu Goru znaju ovo da pevaju, samo ja ne znam. U stvari, ne znam pravilno, zamuckujem i zaboravljam reči. Kako ne znaš ovo, jel ideš u crkvu? Pita me otac Jovan, već sam usumljiv. Idem kad stignem, nedeljo sam u planini, pa sa planinarima obično obiđem neki manastir, a ruski ne razumem najbolje. Pokušavam da se izvadim. Treba da nosiš krst, reče Jovan, i dadem jednu kutijicu u kojoj je drveni krstić. Stavi ga, rečem, ruke mi se tresu od penjanja po Karulji, mišići me iz istog razloga grče, ali ipak uspevam da otvorim kutijicu i izvadim krstić. Stavljam ga oko vrata, međutim krstić pada na zemlju, jer na kraju konca nije zavezan čvor. Posmatram oca Jovana, primećujem kako me gleda izuzetno smireno, ali shvatam da mu nije svejedno kao da čuje neko neprijatno iznenađenje. Znojavim rukama pokušavam da napravim čvor na krajima konca, ali mi ne ide, materijal je klizav i nikako ne uspevam da spojim krajeve. Jovan prilazi, uzima mi krstić i nešto odmerava na mojim grudima, pravi 2-3 poteza rukom i čvor je napravljen. Prekrsti se, poljubi krst i stavi ga oko vrata. Stavi ga oko vrata, reče Jovan, i malo se izmače u stranu. Sve sam uradio kako mi je rekao. Otac Jovan me promatra još koji tren, a onda se dogodi potpuna transformacija. Od potpuno smirenog i opreznog monaha postao radostan i vesel kao malo dete. Razvukao je osmeh preko celog lica i zagrlio me očinski, sa puno ljubavi. U trenutku sam sve shvatio. Sve vreme me je ispitivao. Moje neznanje molitve, nenošenje krsta i brojanice, neznanje tropara i to što nikako nisam uspeo da namestim krstić, sve je ukazivalo da pred njim stoji demon. Međutim, demon ne bi mogao da celiva krst jer bi ga spržio.
Eto kakva sva iskušenja trpe podvižnici na ovom najsvetijem mjestu Svete Gore. Jovan je radostan, nastavljamo konverzaciju, on ruski, ja srpski, ali sve se razumemo. Koliko imaš godina, jesi li oženjen? Tačno znaš šta da me pita. 37. Odgovaram, nisam. Zašto nisi egoista? Opet pogađa u centar. Pa imam i to, ima i toga, ali znate, oče, većina žena u Srbiji ima drugi sistem vrednosti. Bitne su i materijalne stvari. Ovo si malo... U centar. Da. Odgovaram, srpske žene, simpatično odmakuje rukom otac Jovan. Dobro, reci mi šta hoćeš od Boga, direktan je on. Hoću posao, hoću da se smirim s nekom devojkom, odgovaram mu iskreno. Dobro, idi redovno u crkvu, moli se i ja ću da se molim, pa ćemo vidjeti šta će biti, odgovara Jovan sa osmehom. I ne skidaj ovaj krstić, to je tvoje oružje protiv đavola. Kada vojnik ide u rat, on ima pušku. Ti imaš ovo moćno oružje protiv neprijatelja ljudskog roda. Ponovo me zagrli s puno ljubavi, potrošao po ramenu i ispratio me sa željom da se ponovo vidimo. Tačno 3 mjeseca nakon susreta sa ocem Jovanom dobio sam posao. I još nekoliko posle toga. Je zakon? Recimo. Evo još samo jedan mali pasus, to mi je zadatak. Primetio sam da se uglavnom 3 mjeseca nakon mog povratka od Svete Gore stvari menjaju na bolje. I to ne samo kod mene, nego kod svih onih čija imena stavi na papir za molitvu. Zavađeni se mire, u rasturenim porodicama ponovo se stvara harmonija, ljudi okrenuti prorocima vraćaju se u normalu, neki nalaze posao, drugi ljubav, sve dolazi na svoje. Bog nas neće ostaviti, samo uz molitvu će ta pomoć brže stići i to pogotovo na Svetoj Gori gdje su monaške molitve veoma jake i delotvorne. Eto, to je bio moj zadatak, da vam deo ali ja nekako osjećam da ovo pri kraju, ovaj posljednji pasus, kako su te molitve Nenadove pomogle, može da osjeti samo onaj koji ima to iskustvo koje ima Nenad. Mi, obični ovako, koji nismo to doživjeli na Svetoj Gori, a vjerovatno ne osjećamo na taj način. Sad još, to je bio protokol, to je bio moj zadatak, i našao sam nešto na početku pre teksta, na što htio da vam skrenem pažnju. Ima, evo na ovoj strani, nije obeleženo koja je, kaže, Srbi moj narod Hristovi su, a ne papini, rekao je Sveti Sava u besedi na Žičkom saboru 1221. godine. Šta je ono na što bih želeo da vam ja skrenem pažnju? Ta godina i te godine, od kraja 12. i početka 13. veka nimalo nisu bile lake za pravoslavlje. Sveti Sava je otišao, znači ove 1221. da to kaže, a 1203. krstaši su zauzeli Carigran. I to osnovali su takozvano Latinsko carstvo koje je trajalo 70 godina. Pravoslavci i Vizantinci su pobegli u Malu Aziju i smirili se u gradu Nikeji i to je ono poznato Nikejsko carstvo. I tadašnji nikejski patrijarh, onaj koji je pobegao također sa kraljem i carevima, sa carem u Nikeju, on je Savu rukopoložio za arhiepiskopa, da. I čitavih 70 godina papa je nastojao uz pomoć Mlečana da uguši tu veru, pravoslavnu, ali na svu sreću nije uspeo posle 1270. su naši koji nisu ni došli do Jerusalima, ali nije bio cilj da tamo oslobađaju Hristov grob, već da pljačkaju što mogu više, pa se zadržali u Carigradu. Dakle, te godine u kojima su Srbi preuzimali Hilandar kao svoj, bile su vrlo teške za pravoslavni svijet. To nema u knjizi, ali može da se doda kao pustno. Hvala. Hvala profesoru Markoviću na ovome što je pročitao i na ovom malo proširenom izlaganju. Eto, sad je došao red na mene.
uvek na promocijama čitam ovaj odlomak susreta sa ocem Jovanom. Nažalost, otac Jovan se upokojio pre nekih godina i po dana, više nije među nama. Samo sam ga taj jedini put video i to mi je ostalo urezano u pamćenju i sećanju za ceo život, i uvek će tako i biti. Najveći deo moje knjige se upravo odnosi na tu Zatiborsku pustinju koja se zove Karulja i njen, da kažem, krov koji se zove Katunakija, koji se nalazi visoko gore u brdima. O tome ću vam pričati malo kasnije, malo detaljnije. Hteo bih za početak mog izlaganja da počnem sa tim šta me uopšte nateralo da napišem ovu knjigu i kako je toga došlo, kako mi se otvorio put. Ja sam Svetu Goru pred pisanjem ove knjige pohodio barem nekih 10 puta. I uvek sam se iznova vraćao duhovno obogaćen. Sa nekom blagoću koju ne mogu da objasnim, niti mogu da vam prenesem. Mnogi koji čitaju knjigu mi kažu da se to osjeti kroz knjigu, ali ja sam subjektivan, pošto nema pisao, pa ne mogu ja da pričam o tome. Naime, kad god sam planirao neko putovanje na Svetu Goru, uvek sam želeo da posetim neki drugi manastir, neki drugi skit, keliju, pećinu, nešto novo. Međutim, tragajući za nekim putokazima, nigde nisam na jednom mestu uspevao da nađem ono što mi treba. Znači, kako doći od tačke A do tačke B, šta vidjeti, šta obići, nego sam morao iz gomile knjiga, iz gomile nekih putopisa po internetu da sklapam neku svoju priču i neke svoje putešestvije da pravim. I nakon nekog 10. puta sam seo i rešio da onako napravim neki putopisno-hodočasni vodič, tako da kažem. Desilo se baš ono kada sam ostao bez posla, da sam 11 meseci bio nezaposlen. Tačno toliko mi je trebalo, ali baš toliko, tačno u dan, da napišem sve ovo što sam napisao. I baš poslednji dan kad sam završio, kad sam rekao. I onda to mi je bio primarni cilj. Onda sam se to počeo pišem, iz raznih izvora, iz knjiga i nešto malo iz interneta sam nailazio na neke razne interesantne detalje iz monaškog života, na istoriju manastira, na svetitelje koji su tamo živeli. I onda rekao, ajde kad sam isto počeo pišem da malo proširim priču, da o svakom manastiru kažem po nešto. Kad je nastao, koga je osnovao, u kom veku, koji su svetitelji se tamo podizavali, koji su čudotvornikone, koje su se čuda tamo desili. Vidio sam da ima mnogo toga interesantnog za što ni ja nisam znao. I zaželio sam se, veoma sam se zaželio u tom svom istraživanju kada sam video i pročitao da je više od polovine svetogorskih manastira pogledano zahvaljujući Srbiji. Pre svega Svetom Savi i Stefanu Nemanji. To malo ljudi u Srbiji zna, siguran sam. Ne samo oni, nego vladari iz dinastije Marjačevića, Lazarevića, Brankovića su vekovima pomagali sve svetogorske manastire. Kada se pomene Sveta Gora, za nas Srbe prva asocijacija je Hilandar, naravno. To jeste naš manastir. Sad sam skoro saznao, a i video sam tu kulu, da je 1200. godine Hilandar imao časovnik. Znači, kada u Evropi niko nije znao šta je časovnik i kako izgleda časovnik, Hilandar je to imao. I postoji taj pir i dalje sad u rekonstrukciji kad sam bio decembru za navedenje, to sam vidio, zove se Kambanski pir. I tačno postoji ovako krug i tu su, vidite se nekad bile kazaljke sa brojevima. Dakle, još onda smo mi Srbi bili napredni u odnosu na Evropu. Dakle, kad se pomene Sveta Gora, misle na Hilandar. Međutim, evo, mogu i da krenem redom. Ovde smo Miroslav i okačili jednu mapu, ne znam koliko možete vidjeti imena manastira. Ali evo, ovo je zapadna obala Svete Gore, tu se nalazi 10 manastira. Na istočnoj obali se nalazi isto 10, a Kareja, koji je glavni grad Svete Gore, je tačno 10. Dakle, krenemo od ove zapadne obale. Prvi manastir za koji se veruje da u Srbiji ostavi traga je manastir Ksenofont. Smatra se da ga je osnovao srpski vojvoda Ksenofont. Srpski izvori to navode, međutim grčki izvori to nigde ne potvrđuju. Tu postoje neki rukopisi na ćirilici koji grčki kauđeri ljubavno čuvaju i neće da pokažu, naravno. Grci, iako su naša pravoslavna braća, nekako, iako znaju da je i Sveta Gora opstala zahvaljujući Srbima, nekako to neće da potenciraju. Uvek potenciraju sebe i svoje vladare. Inače, moram da kažem da je Sveta Gora svoj današnji izgled duguje upravo nama Srbi.
Dakle, posle Ksenofonta sledeći je manastir Pantelemon. To je manastir koji je danas, da kažem, pod ruskom upravom. To je jedini ruski manastir na Svetoj Gori. Od 20 manastira 17 u grčkim rukama, Hilandar je srpski, Zograf je bugarski, Pantelemon je ruski. Dakle, u tom manastiru za vreme cara Dušana, od njega pa nadalje, nekih 150 godina su Srbi bili većina. Car Dušan je u svoje vreme za igumana Pantelemona postavio jednog od najučenijih Srbina tog doba. Monaha, to je igumana Isaiju. Za njega ste vjerojatno čuli. Car Dušan je Pantelemonu darovao i glavu svetog Pantelemona koju oni i dan danas naravno čuvaju. Manastir Pantelemon se ranije nalazio gore visoko u brdu i zvao se Rusik. Upravo tu Rusiku se Sveti Sava postigao za monaha. Dakle, u ruskom manastiru je primio monaški postrik. I taj manastir i dan danas, to jest danas nije manastir, ima status skita. Sve što je nekada bilo manastir, pa je zapustilo, ako se obnovilo, dobilo je status skita. Ja mislim od 1920 neke godine, ili možda malo ranije, po Svetogorskom zakonu, 20 manastira koji postoji će postati za sva vremena i nijedan novi se više neće graditi. Sve drugo što se gradi je skita. Tako su i Rusi obnovili Rusik pre godinu dana potpuno, iz temelja, jer prošle godine bila je 1000-godišnjica ruskog prisustva na Svetoj Gori. I dalje tamo postoji deo originalne kule sa koje Sveti Sava bacio svoju svetovnu odeću i pramen svoje kose vojnicima koje Stefan Nemanja poslao u Potru. I danas je to, hvala Bogu, pored 3-4 ruske monaha, tu jedan srpski monah, zove se Damaskin, i onako jako prijatan monah iz okoline Duševca, stariji čovjek koji ne uvek traži da mu donese barem pola litre rakije, onako za lek. Tako kažem. Ako krenemo dalje, dolazimo manastir Ksiropotan, koji je recimo do 1200. godine bio posjećen Svetom Ničiforu. On je došao Sveti Sava, obnovio ga, izgradio manastir, izgradio glavnu crkvu i posvetio je 40 silatskih mučenika. Znači, taj manastir su pomogli Nemanjići. Onda ako idemo dalje, posle Ksiropotama, manastir Simona Petra. To je najimpresivniji manastir na Svetoj Gori. Izgleda kao da ga stene izbacuje iz svoje utrove. U njega jako vole dolaze ovi zapadnjaci, Francuzi, Englezi, Nemci i ostali, ne toliko zbog duhovnosti, nego zato što on izgleda tako kako izgleda. I tamo je gotovo nemoguće dobiti spavanje, ipak i tamo imamo jedan monaha od Sapartenija. Svetog Simona kažu da je bio Srbin. To su mi rekli neki Rusi, to još nije potvrđena priča, ali postoji velika vjerojatnoća da je bio Srbin. Posle njega imamo recimo manastir Grigorijat, za koga kažu da ga osnovao Sveti Grigorije Gornjački, što je osnovao manastir Gornjak u Srbiji. Njegove se mošti čuvaju u manastiru Gornjak i manastiru Kumanica na vezi s Crnom Gorom, a deo mošti u manastiru Grigorijatu. Manastir Svetog Pavla, koji se nalazi tamo ka jugozapadu, negde recimo, evo ga ovde, je bio 400 godina od vlašću Brankovića. Znači, to je zadužbina dinastije Branković. Kažu da se tamo nalaze i kosti Vuka Brankovića. U tom manastiru postoji srpsko groblje, a preko puta jednog paraklisa se nalazi i prostorije u kojoj se čuvaju srpski rukopisi. I monaši Svetog Pavla to dobro znaju i veoma se raduju kad Srbi dođu u goste i uvek nas prihvataju kao svoje. Tu ispod manastira Svetog Pavla se nalazi jedna kapelica gde je princeza Mara Branković iskrcala sa darovima igumana Svetog Pavla. Međutim, kao nekada carici Pulkeri u 4. veku ispred Vatopeda, tako se i njoj ukazala Bogorodica i rekla joj stani, ne može dalje, ovo mesto je samo za žene. I ona se vratila, tu je ostala darove. I tu se nalazi kapelica sa jednom onako, da kažem, fresko ikonom koja poslikava taj ceo događaj kako ona došla i dala darove. Ako idemo da se vratimo malo nazad, recimo manastir Konstamonit, njega je obnovio Radić Prostupović, on se smatra drugi titular tog manastira. Za manastir Simon Petru se zaboravio kažem da je, osim Svetog Simona, drugi titular Uglješa Mrnjačević. On je taj manastir pomagao sve do svoje pogibije u Maljačkoj bici 1371. godine. I pored Sabrane crkve se nalazi ogromna freska od Uglješa Mrnjačevića u njegovoj prirodnoj veličini, a kad uđete u crkvu, s leve strane se nalazi freska Stefana Nemanje. Dakle, Srbi su ostavili jako veliki trag na Svetoj Gori. Da ne pominjem manastir Vatoped, vi ste čuli da su tamo Stefan Nemanja i Sveti Sava boravili dok se Hilandar obnavljao. Dakle, Vatoped su podigli iz temelja i dan danas
se tamo izuzetno poštuje, baš sad za Svetog Savu 27. januara smo pokušali da dobijemo blagoslov da noćimo u Vatupedu, međutim nismo mogli jer dosta ljudi dolazi da proslavi Svetog Savu tamo, najviše Grka. Ako krenemo dalje, da, tu je interesantna priča vezana za manastir Karakal, koji je toliko bio siromašio da je se ugasio. Potpao je pod vlast Velike Lavre. Velika Lavra je inače najstariji svetogorski manastir iz 963. godine, osnovno je Sveti Atanasije Atonski. I nekada je bilo preko 200 manastira na Svetoj Gori, čak možda i više, možda oko 300 kažu. Manastir Karakal je bio opusteo i bio rušen i potpao je pod Veliku Lavru i postao njen metoh. Onda je došao Sveti Sava, otkupio taj manastir i mogu da uzme za sebe, za Srbe. Da je rekao, neću, mi imamo Hilandar, to je nama dosta, obnovio Karakal, otkupio ga od Svete Lavre i prepustio Grcima. I dan danas karakalski monasi to poštuju. Tako da, eto, to je barem više od skoro polovina, možda i više manastira da su Srbi ostavili traga. U manastiru Resmen koji ima pored Hilandara, nekih 45 metara polja od Hilandara, se nalazi povelja Despote Đurđa Brankovića. U toj povelji piše da se manastiru određuje dotacija od recimo 50 litara srebra godišnje. Tako da mi Srbi smo dosta zaslužni za opstanak Svete Gore. Da nije bilo nas, ko zna šta bi bilo. Pored Srba, moji istraživanja govore da su i Rumuni dosta pomagali Svetu Goru. Za mene lično tragedija je što Rumuni nemaju svoj manastir na Svetoj Gori, nego samo 2 skita, ovako skit i skit program, ali dobro, tako je Bog hteo i tako je to ostalo za sva vremena. Eto, to je ono što sam htio da kažem uopšteno o Svetoj Gori. Dakle, kada sam pisao, sve sam to ubacio u knjigu, s cijelu istoriju manastira što sam sad rekao, te neke delove, sve sa jakim akcentom na srpskih tipove, koji, kao što ste čuli, bilo na preteku u istoriji Svete Gore. Pored toga, pisao sam o nekim mojim susretnim razgovorima sa monasima, sa starcima, neke interesantne priče, neke događaje koje su se meni desili tamo, mislim, to je prosto neverovatno. One koji, makar malo verujući, učvrsti svoju veru, ako ne poveruje, poverovaće. Ja ne znam jedan čovjeka koga sam vodio Svetu Goru i koji je bio na Svetoj Gori, a da se nije vratio makar malo izmenjen, makar malo da mu nešto prcno u glavi, da je shvatio suštinu života. Najveći deo, kao što sam rekao, se odnosi, moje knjige se odnosi na Svetogorsku pustinju, Karulju i Pepunakiju. Što vam kažem, tu nema mnogo ljudi tu privilegiju i priliku da prođe ono što sam ja prošao. Nažalost, i na sreću. Ti monasi tamo žive na liticama stena. Vidite, kako se nalazi skroz ovde na samom jugu. Možda i neko da sigurno ste gledali slike na internetu i ovako nekim emisijama, to je ovako jedna, kažem, skoro vertikalna litica na kojima vise njihove ispusnice kao rovska gnezda. I tu ima mnoštvo pećina u kojima oni žive i nekad se i kriju. To je najsvetije mesto na Svetoj Gori, to je oltar Svete Gore. Ti monasi su kao anđeli, kao mala deca. Oni vas dočekaju sa toliko ljubavi da to, ja ne znam, nikad nisam doživeo. Prvi put vas vidi i tačno vas skenira, tačno vidi u vašim očima šta vam fali, šta vam treba i odmah hoće vam pomoći. Danas, to je do pre par meseci, većinu stanovnika koji su učinili upravo u Srbiji. Međutim, kao i kod nas i u svetu, tako i kod njih, kroz vekove, što je Atanasija Atonskog iz 10. veka pa do danas, se dešavaju razne razmirice, spletke i neke svađe, tako da od tih 5 Srba koliko ih je bilo, sada su samo 3 tamo. Nažalost. A nacije su taj broj umnožiti. Čak mi je taj jedan pusinjak rekao, Nenad, znaš ti što znači, sad se 5 ovde na Karolji, čoveč, kaže, znaš ti šta je to za Svetu Goru, za srpstvo, mi se svi ovde molimo. Nekako u tim razgovorima sa tim pustinjacima, uvijek mi srce bilo puno. Znate, on kad vas vidi, ja kad dovedem par ljudi kod njega, on kaže, gde si Pero, gde si Žiko, gde si profesor, gde si doktore, odmah se povodi, ja to se pitam, kako, brate, ti sve to znaš kako, mislim, prvi put ih vidiš. Pa kaže, vidim ih po duhu. Kažem, pa dobro, mislim,
kako ja to ne vidim? Kažem, pa vidiš, ja živim ovdje u pećini, odsečen sam od cveta i meni su čula izuštene, meni kad neko dođe, tačno mogu da vidim ko je šta pozanimanju, čak nekad ime pogodim. Ja rekao, pa dobro, kako? Kaže, pa tako lepo, kaže, jedan duh imaju advokati, jedan profesor, jedan doktor, jedan policajci, ja to vidim, ne mogu ti objasniti jednostavno tako. I tako, ne znam, u tim nekim razgovorima s njima sam u stvari shvatio šta je smisao našeg postojanja, u stvari i samog života. Evo vidite, mi ovde u svijetu imamo sve. Apsolutno sve, sav komfort, a opet većina nas nije zadovoljna. Da je recimo 1960. godine neko razmišljao o 2020. godini koja se približava, rekao bi, 2020. godine neće niko da radi, svi ćemo uživati, imat ćemo sve i svašta, zamislit će to, a pogledajte šta se dešava, sve je gore i gore. I sada kad idete tamo, ovdje imate sve, a niste sresni. I odete tamo u tu pustinju, u pećinu kod tog pustinjaka, gde oko njega krši lom, đubre, on spava na nekoj dasi, u nekoj pećini okap ili nešto tamo sklepao, pregradio, a on je srećan, on je stvarno srećan. On nema vodu, skuplja kišnicu. Hranu nema nego šta mu ko donese ili šta mu kod monaha donese. Ali on je srećan. I onda kada ga posmatrate, pitate se ko je lud, on ili ja, ja koji ovde živim i sve imam, a opet nisam zadovoljan, ili on koji tamo nema ništa, ali je sam sa Bogom i srce mu je puno i srećan. I on je stvarno istinski srećan. Kada pogledate gore, onako shvatate, gledate razumom te on živi kao lastavica zajedno gore za stenu, kao što je čovjek i lud. A kad shvatate srcem, onda vidite uopšte lud, nego da sam ja lud što tako jedan ništa. I onda tu krenu priče. Onda oni pričaju. Kaže, samo da ti znaš kako je u raju, barem minut da provedeš tamo. Ti bi došao ovdje i rekao bi, ajde, maži iz te pećine, sad ću ja tu da dođem da se približavam. Ja ga pita, pa dobro, si mu ti ta viđenja, kaže, pa nisam ja, ima jedan starac tu gore koji je to doživao, on mi je pričao, zove ćete kod njega da ti on priča. I tako je bilo, ja sam ošao kod ovog staraca, međutim, naravno nije mi to ispričao, a je ispričao neke druge stvari. Taj starac se, nažalost, upokojio pre nekih mesec dana, imao je 95-6 godina, i sad se setio te neke zanimljive priče za njega, pošto je on toliko se srodio s Bogom, da je sam Bog živio u njemu i relativno skoro, pre možda godinu, dve se razboleo i mi kažu, bio je skoro na samrti i radovo se, kaže, sad ću da umrem, idem kod Gospoda, idem u raj, jedva čekam. I onda njegov poslušnik mu doneo lekove i on zdravio. I onda se ljutio na poslušnika i rekao, šta si mi donao lekove, ja sam dobro gospodin. Ima za njih priča, svašta se tamo dešava, ali opet i oni su, i ti monasi su ljudi. Znate, među njima ima, kao što sam spomenuo, nekih svađa, razmirnica, spletnih zaveri, svega i svačega. Skoro sam baš pričao s jednim monahom, jer sam čuo jednom monah na Karolji koji je tamo, pa Boga mi više od 40 godina, završio u bolnici. I ja kažem, a kako u bolnici, zbog čega? Kaže, napio se, nešto mu se desilo u glavi i završio u bolnicu sa mnom. Kažem, pa kako monaha napio se? Pa kaže, eto tako. Kažem, dobro, a šta je sa nekom drugom dvojicom? Kaže, pa oni su potukli. Kažem, pa kako bre, monasi tamo živite svi u pećinama, a ovaj se napio, završio u bolnici, od dvojica se potukli. Kako je to moguće, mislim, monasi mu kaže, pa i sad ti kažem, vidiš ti ovu rasu što ti nosimo. Kaže, vi ovdje u svijetu niste svesni šta to znači. Mi smo đavolu najveći neprijatelji. Mi monasi, niste vi mirjeni. Ovo je veliki teret, veliko vreme, velika borba. Mi se do kraja svog života borimo sa strastima i sa đavolom. I ona stalno napada. I nikako čudo nije da čovjek posle 50 godina života u pećini padne, ali samo je bitno da ustane, da se podigne. Isto kao kod nas u životu. Izgubite posao, imate smrtni slučaj, udare vas kola, ne znam, otrujete se levo desno, bitno je da ne padnete, nego samo da se dignete. Tako je oni, samo što su njihovi napadi po strane đavola mnogo jači, njihova borba mnogo veća. I kaže, to je tako bilo, mislim, ja ne znam što mislim da monasi moraju da budu onako svi smerni. Kaže, kod nas se dešava, to svako od nas pada, ja padam i on pada i ovaj i onaj, tu svašta dešava i jednostavno to je tako. Tako da što se duže, ja da kažem, družim s njima, što više slušam njih, shvatam da su oni ipak samo ljudi, ali su na jako velikim iskušenjima, da imaju jako veliku borbu
ali opet uprkos svemu tome oni stvarno hoće da nam pomognu. Kad se pojete kod tog pustinjaka, on ostavlja sad svoj posao koji je imao, svu molitvu i odmah dolazi do vas. On tačno vidi da ste vi došli kod njega da vam nešto treba, imate neki problem. Kogod dođe kod pustinjaka, nije slučajno došao. Iako se možda vama čini da ste vi to namerno došli kod njega, ne, on zna, kaže, ajde, meni je sad došao kod mene, znači, sad ću da vidimo zašto je došao, da krene priča, pa se kod razgovor naravno otkrije neki problem i nađe si rješenje uvijek. Dosta su mi ti monasi pomogli za neke moje bliske i drage osobe koje su obolele od ove najteže bolesti, od raka, naravno. Kako sam tamo išao sa nekom sa čistim srcem i sa ljubavlju da nekom pomognem koji obola te bolesti, uvijek je bilo dobro za te osobe. To je zaista neverovatno. Ja kad kažem, vidite, viš brate, taj te osoba ima rak, šta da radi, on ako kaže bit će okej, bude okej. Ako kaže neće biti okej, onda ne bude okej. Odmah na prvu loptu. I ne savjetuju iste molite za svakog koji je obolao od te bolesti. Kažu nek se moli Svetom Netrileginskom, nek se moli Matroni Moskovskoj, nek se moli ovome. Uvijek je drugačije. I zaista svaki put bude sve okej. Kad sam otišao jednog starca, Augustina, tamo skroz visoko na kartonahiju, kad sam mu rekao ta devojka je bolesna, šta da radi, on kaže, ok, ovdje je granica, daje to, nek se moli tako i tako, neka čita te i te molitve i za 2 mjeseca će biti u redu. Ja ga pitam, pa dobro, oče, ako vas ne posluša, šta onda? Pa kaže, ako me ne posluša za 2 mjeseca, neće biti u redu, neće biti dobro. I ja sam doprema toj osobi i ona je sve radila ko što je rečeno i nakon nekoliko hemoterapija, a znate da su hemoterapije, rezultati krvi su bili u bebe. Tolika je snaga te svetogorske molitve, toliko je to jako moćno, da tu nema šta više da se priča. Monaški manastir Resimen koji je u susedstvu Hilandara, to sam skoro otkrio, nisam ja znao, oni čuvaju glavu svetog Partenija iz Lapsake, grečkog svetitelja iz 4. veka. I oni svakom počasniku daruju vatu koja je osvrštena na njegovim moštima. Kažu, evo ti najde nosi ovu vatu, deli po Srbiji, čuva svoj koji s tom vatom, stalno se javljaju, cijelo se ovo dete, ovo je čovjek, ova žena. Ja sam to uzeo i dao sam manjčinama druga koji isto govorila o te opake bolesti. I ona je recimo trebala, slagat ću za 1. septembra i 1. oktobra, nije bitno, da ide kod lekara jer su je našli nešto ovdje. Na grudima rekli su da je maligno, i rekli su 1. septembra dođite da mi krenemo sa procedurom s hemoterapijama, drugačijim šta ovo treba. Međutim, da sam to prolongiralo, ona je došla na red tek 20. septembra. U međuvremenu, ona je po upustima tih monaha, tu vatu kad dobijete, vi stavite djeliste vate ovako u neku flašu od litra i po vode, ona tu stoji 5 minuta i posle svaki dan pomalči se popijete, poguljete vode i pomojite Svetu Parteniju, kažete Sveti Partenije, pomozi isceli i bit će vam poveri. Žene nekih 20 dana bila tu vodu kada je otišla kod lekara da tako krene sa terapijama, sa operacijama. Oni su rekli, gospođe, idite u kući, nema ništa. Druga žena isto, koju sam to dao, ona je tu bila par dana, oni su stavili na sto, otvorili su ceo grudni koš, pre toga su rekli 99% rak, samo su otvorili, zatvorili i rekli posle gospođe, vi ste ovih 1%, niste koristili tu vatu. Bitno je da čovjek veruje. Suština našeg života je da budemo smireni. Samo tako spasamo i samo tako možemo da odemo posle u raj. Monasi mi kažu, ono što mi kažemo, s kim si takav si, kažu svet je loš. Ako je svet loš, to znači da sam i ja loš, da se ne molim dovoljno, da se ne molim dobro. Kaže, svako od vas treba barem malo da se moli, svako koliko može. Ako suviše revnujete, ako su suviše molite, ako tu idete kao da budete neki prepodobni svetitelj, otićete u desno, otićete u prelaz, đavo će vas ubiti. Ako su suviše ležani, blagi, ako kažete, ma dobro, polako, ako ćemo onda idete u ekumenizam, onda već vas shvataju katolici.
Kaže, najbolje svako se moli prema svojoj meri, koliko ko može. 5 minuta, 5 minuta. I onda kad mi počnem tamo da kukamo, kad pitaju kako u Srbiji, kažem, jao, došao na vlast, ovaj ne valja, ovo ne valja, ono došao na taj premijer. Oni kažu, pa dobro, šta se bunite? Kao, kako šta se bunimo, to mi je dobro, kaže. Pa kaže, brate, da je svaka vlast uradio ovako, da se prekrstio i rekao, gospode, nemoj da taj i taj bude premijer, nemoj da taj i taj bude predsjednik, pa nikad se ne bi desio. Šta će? Sami ste krivi. Tako da, njihovo mišljenje, šta god nam se dešava za naše dobro. Sva iskušenja, sve patnje kroz koje prolazimo kao narod, su nam viza za raj. Kaže, samo neka Srbi stradaju, svi idemo u raj, kao super, kao nema veze ovaj život, idemo svi gore, posle da se radimo zajedno. Kaže, daj Bože da se nas naša braća Hrvati pokoju, da je budemo s njima u raju, svi zajedno. I tako, mislim, zanimljivi su, svašta tu može da se čuje svake priče. Recimo, sad kad smo bili letos, to mi se onako prošlo kroz glavu, kad se spustili u unutrašnju Karulju, bio je, čini mi se, avgust ili septembar. Avgust je bio, pre preobraženja. Naišli smo u toj pustinji na grožđe. Ja koji ne volim grožđe, koji ne jedem grožđe skoro nikad, sam to grožđe potamanio. I ja i cijela ekipa koja se spustila. To je toliko slatko grožđe bilo, onako, stoji na suncu, veliki grozdovi, puno šećera, to je bilo milina jesti. I sutra kad sam došao u pećinu kod ovih naših pustinjaka Srba, prolazite jedan veliki, onako, otac makar je mlađe, jedan onako veliki krupan. A on se kaže, tu neko mi pojede svo grožđe. Rekao, izvini, oče, pa mi smo bili toliko ukusno, mi smo znali da je to tvoje. Kaže, ma neka, radite se, samo znate da se grožđe ne jede do preobraženja. Rekao, jao, brate, izvini, nisam znao. Tako da ima tu, i oni su ljudi, oni su ovako, da kažem, praštaju, znate, oni puni su ljubavi. Desilo mi se, recimo, kad sam dao jednu grupu vovočasnika kod našeg pustinjaka, s kojim sam jako dobar, da kažem, da je on to jednom bratu koji je onako bio malo je odskakao da ostaje, nije bio baš miren. Rekao mu je neke stvari, kad sam došao posle koji dan kod njega, on mi je rekao, brate, ja se nije taj brat bio što sam me rekao ono pre godinu dana. Kaže, brate, kako si toga sećaš? Kaže, ma brate, molio sam se 6 meseci za njega, mislim da sam pogrešio, da sam napravio greh. Kako je to da kažem, ma dobro je super, šta ti je čovječe? Eto vidite koliko njima, koliko oni paze da ne savježe, koliko oni paze da svima kažu neku toplu reč, a da nas ne uvrede. Nikad, ali nijedan monah tamo neće reći nešto loše, šta god da ga pitate. Neće reći, ma što si radio to, kako ti nije sramota, nego će uvijek se ljubavno priđe. To je nešto neverovatno, ta ljubav koja se osjeti, to nigde nema na svetu, osim na Svetoj Gori. Barem ja tako mislim, tamo sam to doživio. Ta blagodat, to što vi primite u sebe, u svoje srce, vi kad se vratite ovdje u Beograd, mislim, to traje par dana, pošto ovaj naš Beograd su potpuno demonizovani, ovdje nemoguće čovjek da bude smiren, barem ne duže vreme. Ali dešava mi se kad se vratim da onako stvarno budem pun ljubavi da bi, recimo, oprostio i Hitleru i Paveliću i svim ustašama koji su činili zločine. Ali zaista je tako. To je ta ona apsolutna ljubav kojom svi treba da težimo. To je ono što su me tamo naučili i to je ono što treba da bude. Jer samo smiren čovjek će da se spasi. Znači, ako vi odnosite sve nepravde sa smirenjem, nagrada uvijek dolazi. To sam ja tamo dobro naučio i sad ne pravim neke greške koje sam pravio ranije. Šta god da mi se dešava loše po mene, ja smatram to u stvari dobro za mene. Kod da se der na mene, da priča, histeriše, da mi se nešto desi, tu mi se da budem smiren, iako možda, šta znam, to ne bi trebalo da oprostim, ali moram. Mislim, to je onaj naš, to je ta glavna zapovest, ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. To ono što ti monasi tamo mogu da postignu, mi ovdje možemo jako teško, ali to na čemu svi treba da težimo, tom smirenju koje definitivno treba bude cilj našeg života. Mislim, vidite i sami ovo šta se dešava sve oko nas. Svaki dan čitate u novinama ubistva, tuče, krađe i to baš u porodica se rastura. To je sve zbog toga što
porodice žive bez Boga. Barem jedan da se malkice moli da mi znate granicu, 3-4-5 minuta, sve je bilo drugačije. Svi ure za nekim idealima, za novcem, za materijalnim stvarima, to nije suština života, mislim. Znate, sami i bogati plaču, ali kad vidite te monake tamo koji žive u nekoj šupi bez ičega, onda shvatite da su u stvari oni ti koji su pravoljeni ovdje. A šta sve nije u knjizi o čemu priču sad? Pa nešto od toga jeste, nešto nije nešto. To je za drugi. Ovo je još jedno izdanje. Pa u planu je ovo treće izdanje, evo, šta znam, ja sam bio nek htjela nešto, možda samo završim pa poslije ćemo pitanja. Ne, po drugi deo knjige. Drugi deo? Drugi deo knjige da bude. Pa bit će vjerojatno neko treće izdanje, ne znam kad. Sada mi je u planu da, ja sam skoro pročitao jednu knjigu od Dimitrija Avramovića koju on pisao o Svetoj Gori 1848. godine. On je bio naš, koji je bio prilično poznat slikar u svoje vreme. Živo je samo 40 godina, ali isto kao ja prešao peške Svetu Goru. Samo što sam ja svoje putešestvije počeo od Zografa, on je počeo od Hilandara, znači on je obrnut krug napravio. I to je napisao, mislim, nije toliko detaljno kao ja, ali pisao je neke stvari dosta slične. I vidim da i onda su bile razmirice kao i sada, znači kroz čitavu tu 1500 istoriju Svete Gore su bile uvijek iste stvari, isti problemi. Te Srbi sa Bugarima se moraju poprelasti u manastiru, te Grci se ne vole s Rusima, naravno, te Grci potenciraju svoj značaj u obnovi Svete Gore, kako bilo nekad tako i danas, mislim, to je razumio, to sve ljudi. Uglavnom sad Miroslav i ja imamo neku ideju da je tu knjigu, pošto je pisana, da kažem, na staroslovenskom jeziku, može da se čita naravno slično je ruskom, nije problem, ali opet hoćemo to nekako da probamo da obličimo za ovaj naš tako jezik po luku, da bude svima dostupno i zanimljivo je da se napravi neka paralela između toga što je Dimitrije tada pisao i ovo što sam ja sada pisao. Tako da ćemo pokušati to nešto da izbacimo u nekom danom periodu, a eto ja planiram i neko treće izdanje, verovatno, ne znam kad, planiram da se knjiga prevedi na engleski pa se pošalje u Ameriku, ali sve to ide svojim tokom, ne ide kako bi ja hteo naravno, ali se polako planira prečice neke priče, tako da će nadam se biti, jer svaki put kad sam Svete Gore ja imam nove i nove priče i sve to zapisujem i teo bi sve to ostavim u knjigu. Mnogo toga sam mogao ostavim u knjigu, mogla bude duplo veća knjiga, međutim nemam da ovo baš sve da pričam. Rekli su mi čak neki monasi kažu, ovo taj jedan otec David za Krvulje, ja sam njemu najviše pisao, sam baš onako blizu, stvarno anđeo, mislim, Srbin koga nisam tako monaha upoznao ni na Svetoj Gori, a ni u Srbiji. Baš jedna dobra duša, nevjerovatno dobar monah. Da mi kaže, naravno, ono što si pisao, o meni nije tačno tako, ja sam zli David, samo da znaš. Kaže, ja ne vjerujem ništa. Da. Eto, to sam planirao lično za večeras, ako imate neka pitanja, slobodno pitajte, sigurno sam da vas zanima nešto još vezano Svetu Goru, pogotovo ženski deo publike, pošto vi, naravno, ne možete idete tamo i govoriti tako rekli, šta ćemo, to je što je. Slobodno pitajte nešto, ja ne znam. Možda je to pitanje samo, možda nisam ja čula ili si pomenuo da u kom to periodu si ti išao, koji to neki, koliko godina prošlih i gde je ta tvoja motivacija početna bila ako si studirao tu egzaktnu nauku, kako si krenuo da istražuješ, dosta tih istorijskih si ti pročitao, dosta istorijske građe, ja bih rekla. Znači, odakle motivacija i koje su to godine, unazad koliko godina? Recimo zadnjih, da kažem, 10 godina. Eto, možda 9 ili 10 godina, ne znam ja tačno. Tu sam u knjizi napisao, naravno, iako sam napisao knjigu, ja ne znam šta tu piše od slova do slova. Evo ovako, vodič Planinarskog društva Pobjeda, Mićko, je organizovao za Vaskrs, recimo 2008. godine. Tad se Vaskrs spajao sa 1. majem. Organizovao je petko u Hori, letovanje i jedan dan na Svetoj Gori. I Ljubar, ja se prijemo, ako pre-brate vidi kao Hilandar, kao ćemo da idemo, kaže ajde. I tako odemo mi na Hilandar. Ja nisam ništa znao Svetoj Gori Hilandaru, kad sam vidio da je cena povoljna, rekao pa treba bolje da vidim to je Hilandar, to je Sveta Gora, to je Sveti Sava, Stefan Nemanja. Nisam bio uopšte nešto mnogo uveri, verovao sam da ima nešto
bio sam čak i krstio u tim godinama, možda, koliko si imam, 27, 8. Bilo sam da ima nešto, ali sad šta je to gore, to je Bog, ne, to su vanzemaljci, šta ja znam, to je neka mistika. I tako sam otišao prvi put sa njim. Naravno, kad se nas 20 prijavilo ispred manastira Hilandara, monah je izašao i rekao, gde ste vi došli? Kaže, pa eto mi došli od vas u Hilandar. Aha, dobro, pa kao imate blagoslov? Kakav blagoslov, kao mi došli, mi Srbi, mislim, Hilandar srpski, mi došli. Čekaj, aj zamisli nas 20 da dođe kod tebe sad u kuću, šta bi ti snimao, gde bi nas mestio? Pa dobro, idemo, vreće za spavanje, spavat ću u maslinjaku. I to je bio okidač. Ono da je 45 minuta tamo, da kažem, dribla postrojio i rekao, pa čoveče, ne znate gde ste došli, kao, pa ne može tako, trebate se najaviti, treba ovako, treba onako, 45 minuta. Onda je rekao, ne možete spavati ovde, nema mesta, niste se najavili, nego lepo idite tamo sad kod Zilota. Oni su, Ziloti, jel, njima niko ne dolazi, ali će se vam ogradovati kad dođete. I sad mi rekao, ko su Ziloti, tu su, pošto je treba da bio stoljeća, on je počeo pričati, pa to su monasi koji ne pominju patrijarha Očma i Turgijama, koji su se odvojili od zvanične crkve, koji, ne znam, ne priznaju zvaničnu crkvu, misle su jeresi, da su ekumenisti. I odemo mi tamo i kad su nas vidjeli da su nešto radili u vlašti, svi počeli šutkaju okolo i mi kao, jao, brate, Ziloti, sad šta je ovo, neki fundamentalisti, gotovi smo. Međutim, to je takva hrišćanska ljubav, tako su preusvetljivi, gostoprimljivi, koji njih uvek možete da dođete spavati. Tu, kad kažu, dođi bar kako hoćeš i ti svi Srbi uvek popale. Onu hrišćansku toplinu koju sam tražio sam našao baš kod njih. Jako su Grci. Sad, mislim, Ziloti nisu u zvaničnoj crkvi, a opet nije ni da nisu u pravu za neke stvari. Interesantno je da većina tih naših Srba na Karolji su Ziloti. Imali ste recimo 5 njih tamo, sad su 3, jedan pripada ovoj Akakijevoj struji Zilotskoj, jedan je kod Artemija, jedan je u Ruskoj zagraničnoj crkvi, jedan je u zvaničnoj crkvi, a ovaj poslednji je isto Zilot, ali Zilot Matejevac, takozvani, još ekstremniji od svih njih, koji čak ne priznaju vladiku Nikolaja. Tako da svi su oni, naravno, tipično Srbe, 5 žive u pustinji, gde niko nikad ne dolazi, a svi su razjedinjeni. Ali nikad ne pričaju o tim svojim verskim ubeđenjima, nego kad se svi zajedno skupe, onda popiju koju domaću, koju ako im neko donese i pričaju tako o Srbiji i pomažu se, jako se vole. Tako da, tad mi je bilo smešno da kažem, svi njihovi izrazi, poslušanje, bezumlje, podvizavanje, drugar, ja kad su nas to izgledali Hilandaru, kao šta ovaj priča, ovo je sve, baš mi je bilo smešno nekako. Ali pre toga smo shvatili u bugarski manastir Zograf i od cijele grupe, od nas 20, izašao monah na prozor i rekao, uzljubili ste, kažem, jesmo. Evo ti Batkova knjiga, i zapredačio neku knjigu sa prozora, pravo ispred mene. I ovdje mi piše Arhimandrit Sofronije, pisac, i o statusu Silona. Na srpskom. Kaže, neko je to Crba ostavio, kao nama ne treba, šta će nam, mi smo tu Bugari, tu niko ne čita, evo. Baš meni, od nas 20. Rekao, dobro. Onda kad smo spavali te večeri u Eksigvenu, tu ima 4 naših monaha, otac Simeon je ušao baš u sobu gde smo bili ja i moj drugar. I mi smo jako dugo pričali s njim, možda nekih 2-3 sata, i on objašnjavao i ko su Ziloti, zašto se bore, i ovo i ono, i nama je to bilo super, i ovi su sami puti svih koji mi ovdje u Srbiji, to je naša opcija. Tako da, tu sam samo onako u Zagrebu, u stvari, sam otišao turistički. Prvi put kad se ode na Svetu Goru, koji je prvi put, a nije toliko u veri, ode turistički. Međutim, već sledeće godine, kada je isti vodič organizovao Svetu Goru, kad je organizovao da budemo 4 dana tamo, onda smo ja i brat Drago i njegov brat rođeni se nekako spojili u toj planinarskoj turi i poslali pa smo otišli na Svetu Goru. Prethodno sam se ja informisao o Svetoj Gori, našao sam ga neku mapu, video sam šta se može da se obiđe. Sad, razlika između ovih manastira je recimo 2-3 km. I to je, mislim, 2-3 km smešno, tu sad nam se preći. Međutim, to je 2-3 km i to ovako gore, pa onda opet još bude dole, pa još više gore, to Boga mi izađe i 2 sata nekad, i više. I mi smo napravili neki plan i krenuli smo, prvo smo se popali na Atos, pa se spustili dole i onda smo obišli za 5 dana 17 manastira i to sve peške. I tu je nešto puklo u meni, nešto mi se otvorilo, tako sam naduo sam se od tog nekog osjećanja, neke lepote, neke ljubavi, neke blagodati. Ja sam shvatio, ovo je sigurno definitivno pravi put. I onda sam, kad se vratio kući,
Nastavio sam ja po starom neke stvari da radim, ali sam posle nekog vremena početao knjigu Starca Silvana i ona me oduševila, to je neka, da kažem, prva duhovna knjiga koju sam u životu pročitao i tako je sve krenulo. I svaki sledeći put kada sam odlazio i kada se vraćao, gledao sam neke stvari, stavim tačku, a ne zarez. Mada prvo je bilo dosta zareza, ali kako sad napredujem, sve su to tačkice. Tako sam tako počeo i nekako sam, da kažem, i to mi monasi kažu kakav si bio kad si došao u tih pustinjaca i kakav si sad već drugačiji, sve onako. Ja kažem, kao vidiš da mogu da im koji ti kaže, hvala brate, s kim si, takav si, znaš šta. Čak sam i spavao par puta na Karolji, to je onako jedan isto jedinstven doživljaj u toj pećini. I sad ja sam u toj Karolji slušao razne priče, kako tamo su stvari najveći kušenja, jer monasi koji žive sami, taj naš otac David nam je rekao, kaže, vidite, vi kad ste u manastiru, tamo su neki sitni ovako mali demoni, da, ništa, tu monaška molitva ih ovako, tresa otari. A vidiš ovde na Karolji, kaže, jeste gledali oni film Gospodari prstena? Kažem, gledali smo. Pa znaš, oni glavni tamo među onim demonima, oni veliki, takvi su ti ovde, kaže, knezovi demonski. I svaka kelija ima po jednog, kneza gordosti, kneza bluda, kneza gneva. I kaže, oni nas napadaju. Ovde mi trpimo jako veliko iskušenje. I sad ja njega pitam, pa dobro, jesi ti imao kao nešto toga? Ma ne, znaš, mi smo ti svi monasi, mi smo ti svi, mi svi debili ovde, kaže. Pre 50 godina su tu bili pravi onako monasi koji su govorili, mi ovde ništa neće nas. Kažem, pa skoro si čuo za neki slučaj? Pa jesam, evo, jedan počne tako da priča. Jednom onako se desilo ovo, jednom onako se desilo ono. Mislim, u pola tih priča on je glavni onak. I sad došlo vreme da ja spavam tu na Karolji. Ja rekao, dobro, okej, ušao sam u tu pećinu, lego na neke daske. Samo da kažem, pa dobro, brate, naš Karolja, šta sam očekujem toliko noći da me neki demon na kojem se pogleda šta da radim. Kaže, ne brini se ništa, brate, pazi, evo imaš kandil, ti gori, verovo ti ili neki demoni, dobro, stvarno sam spavao ko beba. Mada mislim da je malo isklirao za to kad smo dvojica da nema. Jer pričao mi je, ima dole jedna pećina koju se realizavao Papa Tihon, koji je bio duhovnik starca Pajsa Svetogorca, koji čuje iz njega, Rusi. I to je pećina u kojoj kad uđete, ona ide 2 km u dubinu, skroz tamo izlazi negde na zapad kod Skita Male Svetane. I tu se neka 2 poločasnika, Nemca čini mi se izgubila, jednom nikad nisu izašli. I tu jedno vreme boravio otac Rafailo, Estonac. I skoro sam čuo priču baš, kaže, da su u toj pećini najjači udarci da maltene niko od monaha ne može da boravi. I kaže, ta Rafailo kad je tu spavao, kaže, došao ovako demon, ovako ga uzeo i samo ga tresnuo u zemlji, kaže, onda je on otišao u drugu keliju preko puta pobegao. Pa sam onda čuo priču da je otac Atanasije, koji sad na Karolji u Skitu Svetog Save, to je najraskošnija i najveća kelija na Karolji, poslije našem Svetom Savi, jer tu je ranije bila kelija našeg starca Stefana Karuljskog, ovoga što je sahranjeno u Slancima. On je tamo bio preko 40 godina i onda su tu keliju srušili i napravili su novu. Taj otac Atanasije koji se nastavnik tog Skita, oni su isto neko vreme kriju te pećine policije, doga nisu privikli za monaha. I tu su razne priče, kažu da su tu izveli neke monahe sa onim krvim očima koji su stvari bili demoni. Meni nije prijatno tamo da spavam, ali nekako kad sam to veče legao stvarno nisam osjećao nikakvu jezu, ništa ne bude nelagodno, neko blaženstvo, neki mir, neku tišinu. Iako je tu pored mene provalija, možda dođe da me baci dole da se nikad više ne probudim, ali ništa nisam osjetio, nikakav nedođe, ništa, to je prosto neverovatno. Tako da od tada, mislim, svaki sledeći put kad odem i vraćam se uvek nekako duhovno jači, to možda ima sad u vezi sa godinama kako sam stariji, pa se vada smirujem, možda je to prirodno, ali mislim da ipak imaju moje to malo delo. Tako da, to je odgovor na vaše pitanje, tako sam počeo i sad nekako se duhovno nagrađujem, i ja i svi ovi oko mene, stvarno vidim kad ostavim jedan za molitvu za neke moje bliske osobe, da to stvarno se sređuje, da se stanje u porodici sredi, da se oni koji su predazvom smire, neki dobiju posao, neki ozdrave. Mislim da ću kažem to moja zasluga, naravno nije, ja sam najbolji od svih njih, ali ti monasi stvarno imaju tu snagu molite, tu glavu da izmonu od Boga ono što je nama potrebno. Mislim, to ko ne doživi taj, naravno, teško mu je da poveruje.
do sledećeg. Ja sam htjela da vas pitam, vrlo interesantan ovaj detalj što je pročitao vaš profesor, susret sa ocom Jovanom. Šta ste tačno osetili, pošto je samo pročitana jedna strana, i vama se život dosta promenio od tog momenta. I moment da ste otišli tamo da niste imali nijedno obeležje crkveno, odnosno onda je to primetio čak i krst, iako nije problem da pogledamo taj krst. Šta pogledamo? Taj krst koji ste dobili. Aha, evo ga, naravno. Sad ga nosim. To je naravno ruski krst. Dobro, za krvalje. To je tipičan ruski krst. Pa šta sam osetio, ne znam, ja kada sam otvorio... Blagostanje neko, sve se promenilo u vašem životu, sve je krenulo na bolje. Ovo je bio smiren. Da će Bog i ove ostale komplimente koje je naveo vaš profesor i da se to promeni. Nije samo zbog Pa molitve i ta snaga, ta jačina koja Pa jesam, je posledao otac Oca Jovana, kod njega sam vidio sam neko smirenje kad je otvorio, on je pričao o mojom telefonu. To mi je sad malo čudno. Tako jedno sveto mesto i dobra tehnika napreduje i telefoni. To mi ne ide jedno sa drugim. Što ja kažem, što meni priča taj monah, kaže, pa šta mislim, napio se, pobili su se, pa šta mislim, mi su monaci, šta sad ja, ako živim tamo na Karulji, ako sam ovdje u Beogradu, ja nisam imam struju, čuje se ljudi kao, pa kako ti monaš, šta će tebi struja? Pa kaže, šta ko briga šta će meni struja? Šta ko briga šta će meni mobilni telefon? Da. Niko njih daje nacije, čak ima i Facebook profil, recimo. Imam tu kači neke fotografije, ima neku stranicu koju uređuje, gde svašta piše i protiv ekumenizma i protiv... Daćete nam to, pošto mi ne možemo da uđemo kada kontaktiramo. Pa može, vidite, zove se stranica koju vam naređuje, zove se karoulija.gr. Karolija. Kao Karulja, Karoulija. Da, Karolija. Pa kada sam ušao kod Oca Jovana, on je pričao telefonom i prekrenuo razgovor i stvarno je onako smireno pogledao. Pošto nisam izgovorio tu molitvu. Zato baš da taj krst ne mogli da vežete. Mislim, to su vrlo interesantni momenti koje vam pročitao vaš profesor. Ja sam obratila dosta pažnje na to. I ništa nije slučajno, jeste, da kažem. Imam tanke zglobove, pa ne nosim branicu, neko mi smešno stoji na krst, nisam nikad nosio. I on je mislio, ko si, šta si, tu me ispitao, i nije bio siguran. Jer imaju svašta se njima dešava tamo, da se... Bojim se čovek, recimo, kog ispred Svetog Save, kod oca Nikodima sam čuo da je došao neki čovjek, došao đavo pa se pretvorio u lisicu. Za njega sam čuo da je čovjek sav u ranama, jer svake večeri ga demoni napadaju i tuče se s njima. Nije bio siguran komu kuca na vrata, jako ja sam čovek, ali on je iskusan podižnik tamo. I ništa, ušli smo unutra, kao ajde mi da otpevamo nešto, i počeo kao muckom, ne mogu, nema šanse da otpevam. Nešto sam krenuo za muckojem. Sve me smireno onako gleda polako, uopšte ne odaje utisak nervoze, ničega. I dali mi taj krstić i naravno nisam mogu pošto profesor počeo da ga vežem čvor, posle mi pao krstić. On kako mi pao krstić, onako razogačio oči i vjerojatno je mislio gotovo, sad će da povileni, da se pretvori u ko zna šta. Međutim, kad sam ja to celivao, ovako stavio onako, malo se odmakao, ovako je pogledao, čim sam to celivao, ovako prekrstio se stavio, ovako je došao, gde si, brate? Baš onako ko malo dete kako te čuju zagrade, potpuno transformacija. I tu je bila već druga priča. Baš onako očinski kaže, da ti ja sad kažem treba da reši ovo, treba da reši ono. Kaže, pa da, to za što nisam oženjen, kažem, pa eto nisam zbog toga i toga. To bi bilo baš simpatično bilo. A kaže, pusti srpske žene. Demoni, I vaša potreba da pomožete ljudima isto je ranije bila prisutna ili tek nakon odlaska na Svetu Goru? Dosta je izraženo i to mi se izuzetno dopada. Da. Mnogo izraženja kad sam krenuo na Svetu Goru. Čak i sad, da kažem, mi je nekada i, neću kažem muka, nego nekako bude opterećenja ako nekom treba pomoći, ali još ćemo se reći da to moram da učinim, mislim, i onda, verujem, je to opterećenje nestalo, mislim, da osjećam i potrebu i obavezu, mislim, pošto su oni pomogli meni, da pomoći nekom drugom. Jer zaista da sam ovo što sad znao ranije, mogo sam možda mnogi stvari da promenim. Da promenim i kod nekih drugih ljudi i mogli su oni da ozdrave i da ne odu na onaj svet i onda stalno mislimo o njihovom spasenju, da li su gore ili su dole, gde su, šta su. To su... Ljudi misle da je to, mislim ko veruje naravno,
Mislim, s tim nema igranja, to ili se ide u raj, ili se ide u pakao, to nema neko, što kažem, kako se neko čistilište, pa su kažu protestanti, ima, Hristos je žrtvovao za nas na krstu i on je opet naše grehe, mi se možemo da radimo šta hoćemo, mi smo spavani, se sve spaso, svi idemo u raj, nije uopšte tako, mislim. Čovjek se onda zapita koji je cilj naših života, što mi živimo ovde, mislim, zašto ja sad idem na posao, zašto ja gomilam novac, ako posle toga nema ništa koji nas, mislim, ko je svrha života, koji je cilj, mislim. Besmislen je li život onda? Pa nije. Pomenuli ste i apsolutno ljubav. Kada planirate sledeći put da odete i da li možemo onda po vama da pošaljemo nešto? Za Svetog Savu. Monasima, Kragujevinu. Da, plan je jednu Kragujevinu, možete naravno šta god, 25. januara krećemo. A lepo na Svetog. Pa da, na Svetog Savu idemo tamo, Hilandaru, pa poćemo ići poslije na Kragujevinu. Ja ću ovdje slučajemo podati sa tim pusinjacima da vidim da će biti tamo. I on njih ima Viber, kaže, brate imaš Viber, a ja nemam Viber. Evo, dozvoljeno snimate tamo, možete da snimate? Pa, imam njihove fotografije, oni neće s toga be. Mislim, imam njih klipove. Ne, da li možemo da pogledamo ako imate i da neko vašu sledeću? Pa ne znam, mogu vam privatno ovako da dam bolje nego javno. Ne, čisto zašto mi ne možemo da odmah pa da vidimo da dočaramo lepo kako to izgleda kad ode. Ne da se objavljuje, nego da se pogleda Da, neko. možda i mogu neku predstavću. Da pustite na neki nešto tako. Može, nešto ćemo smisliti. Bilo bi jako interesantno da virtualno doživimo to. Može, nešto ćemo smisliti, nije problem dobra ideja. To sam ja razmišljao, ali eto nikako da to... Hvala vam. Dokumentarni filmova ima sa Hilendara. Da, ali oni ne dozvoljavaju. Znaš, ovo se da, evo kažem, jedan grad snimio nešto na Krugajskom zajedno, on kad su zajedno bili, će biti emitovano neko. Mi ćemo da ostavimo ove i vi nas pozovite kad možemo da pogledamo. Hvala vam lepo. Evo će vam gospodine da vam ispriča što je doživio. Aha. Može. Hoćete samo da... Možemo, hoćeš ovdje se to. Prvo redove. Evo, nema problema. Ja sam Marinko, ja sam Nenada upoznao preko planinara, ja sam preko 40 godina, 43 tačnije u planinarstvu i dosta sam baš pešačio, tako da sam i mečka me jurila i svašta da ne pričam, to ne mogu da ispričam poznat za toliko vremena. I tako da sam stigao do iznenada, išao sam maraton jedan na Fruškoj gori preko 101 km i došao sam kući, deca kažu, Čale, idi, kaže, ti pregledaj se, nisi normalan, kaže, ti si, treba da se pregledaš, ja nisam imao karton, uopšte 14 godina. Kaže, nešto nije s tobom u redu, kaže, izgledaš kao podgrejan leš. Tako mi baš kaže, sin. Ja kažem, vi ste ljubomorni, neću da idem i tamo, oni kažu, moraš i 26. februara ja odem i operišu mi srce. Znači, izvade srce na 100. Operišu, stavi ga na led i tako da profesor jedan, doktor Aleksandar Mikić u kliničkom centru, na dan Svetog Simeona. Ja se nalazim na dan Svetog Simeona, ovo sve što je Nenad prošao, ja sam sve to prošao, sve kompletno i samo ja ne znam tako da se izražavam kao on, ja sa monasima igram šah sa ocem Kirilom i sa svima mogu da ispričam i odatle su, pošto se puno družimo i dosta sam bio i sinovi mi tamo rade, a eto vidite, oni sve znaju, zaista je to tako sve. Posle toga, posle operacije srca, ima 7 godina, evo vidite, ja idem svuda, ja sam sad bio na Atosu, išao sam od Karolje gde je najteže, ti putevi se gore susreću kod jednog izvora, sad sam, ove godine ja sam išao za Svetu Iliju, sam bio gore na vrhu Atosa, to je od Svete Ane, Majke Božije, i u svim manastirima sam spavao. Posle sam, što on kaže, idemo gore, recimo 300 metara nadmorske visine za sat vremena pređemo. Otprilike, to je 1500 metara za 5 sati. Kad vide da neko dođe, da ga vi dovedete, oni ne vole tako nešto da ih ispitujete. Kad kaže neko sažaljeva, kaže, jadni vi oče Danilo, kaže, kako vi sami tu? Kaže, pa nisam ja sam, ja sam zbog. Pa onda sljedeće pitanje, koliko vas ima? Oni da samo kažu dovoljno. I onda neće s vama da razgovaraju. Mislim, mi postavljamo glupa pitanja, a ovo što kaže u Kareji, Kareja je glavni grad. To je država u državi i traži se tu diamonitin, to izvadite tamo na polisu i kad stignete tamo i meni je
ja sam bio tamo, tu je otac Nikodim i svakog ponaosob znam svakog monaha i s njima pričam i o kiseljenju kupusa, on je iz Banja Luke i kako on skuplja konjsku balegu po Kareji, po tom glavnom gradu i potapa i onda zalijeva svoje ruže i cveće i kako dođu neki veliki ljudi koji traže paradajz za svoju djecu, a prodaju milijone tona paradajza truju i sve je pričao da je nama lako. Oni će se vama lako, ti demoni, i u obliku lisice kad se tamo pojavi taj demon i on kaže, bori se s njima, kaže, nama je teško. Njima je cilj da nas savladaju, njih da savladaju, a sa nama će lako. Tako da sam svuda sve prošao ovo što on priča, to je nešto predivno, ja sam doživio tamo raj, sve znaju, slušao sam, pošto sam često tamo nekad po mjesec dana, 20 dana, 15 i kad krene kući najgore, kaže, pa gdje ćete sad je najlepše ovdje. Da se desila neka dušna žena, prišao? Može da se prevrši. Desilo se pre par godina da su neke grčke feministkinje se uletile za ruke i rekle kao je sad kao mi ćemo da uđemo i zaletile se i peše granicu, onda su ih pohapsili i osudili na 2 godine uslovno. Mislim, to su neke... A nešto prerušeno? Pa bilo je toga, da. Ušla je Dušanova Jelena, žena, ali ne kao žena, nego kao carica. Ne, on je nju predao na rukama. Ali zato on jedini nije svetitelj, među ostalo. Inače, znate kako može se ući? Treba da kažete blagoslov. Ako idete sami, možete direktno preko birovu u Solunu da pošaljete mail i da oni odobre vizu. Znači, kažete, hoćete da uđemo na Svetu Goru tog i tog datuma i oni vam kažu može, ako ste sami. Ako ste u grupi više od dvojice, onda možete preko Hilandara dijeti. Ne, uvijek treba blagoslov. Da, pišete Hilandaru na mail, oni kažu možemo da primimo, ali ne možemo da primimo. I onda, kad dobijete blagoslov, znači bitno je samo da uđete. Posle se sve otvara, mislim, dobro već samo otvara put, ali naravno treba se najaviti u nekim manastirima kao što je Iviron, Vatopet, tamo je sad malo teže dobiti spavanje, sigurno Petra je nemoguće dobiti spavanje, to uvijek je popunjeno godinama napred, ali u principu, ja sam imao, kad god sam išao, uvijek su me negdje primjeri. Tako da napravite neki plan okvirni i onda vidite, imate na sajtu, imate u knjizi, neke mailove sam ja tu stavio, pa možete se uvedite i pitate da li može, oni kažu može. Zato sam u principu i napravio knjigu, tako je bila neka ideja od početka da pomogu ljudima, recimo kao što ste vi, da sami ovi, da ih ne vode neke agencije, jer većina agencija vas odvede u Hilandar i onda u Kareju i to je to, ajmo nazad. Čak i ne prespavate na Svetoj Gori, nego se vratite jer su ono sutra kad udare. Eto, to je, jer ima možda još neko nešto pita. Ako ne, samo bih htio da kažem, za tu vatu čudotvorno osjećano na moštima koju sam dobio, ako neko ima nekog da je bolestan od bilo kakve bolesti, neka mi se obrati, daću mu komad te vatre, daću mu kako se koristi jako prosto. Postoje čak i neki lekovi, da kažem, prirodni protiv raka koji su dobri za tumor. Kad su metastaze u pitanju, baš ništa nikad sam kažu pomožu kod tumora. To je lek koji se zove Atekno, on raste negdje baš na Krvulji Katunaki gore u pustinji. Otac Vasiljevac Katunaki to bere i on se pravi u kombinaciji sa domaćim vinom, mora bude baš domaće vino, da ne bude ovo kupovno, ne znam. Koliko imaš te vatre? Pa ima mi se dovoljno mala čestica, da se osvešta voda, jako malo stavite i pijete svaki dan pomalo, pomolite se. Tako postoje razni lekovi tamo i kombinacija proteinina i te biljke, recimo ta vata, bio sam još neke tračice koje se stavljaju kao čaj pa se koriste i ima još jedan lek, isto koji se kombinuje sa vinom, ali nešto se malo deče. Tako da ako nekom treba pomoć vezano za to slobodno se obranite. Kontakt preko Draga, je, no? Ma da, dobro. Preko bilo koga. Connection person. Da. Eto, ako nemate više pitanja, završio bih svoje izlaganje, hvala što ste došli. Možete knjigu da uzmete kod Verine tu ispred u ceni od 700 dinara, ja ću pisati posjete. Hvala vama, dočarali ste nam nešto što nema šanse. Od smrti Božije
okrušilje si vere i vječnija, sodržašija sjazanija Hriste, i 3 dneven jako kita i ona voskresal jesi od groba. Otrok i od peši izbavi mirnim čelovje, stražet jako smrten i strastiju smrtno je, netljenija oblači blagoljetije, jedni blago